građani Republike Srbije. Srbija je od danas u ratu protiv nevidljivog protivnika, opasnog i opakog protivnika, kog naša zemlja mora da pobedi. Borba koja je pred nama je borba za one koji su stvarali ovu zemlju, gradili ovu zemlju. To je borba pre svega za naše roditelje, za naše starije, ali i za budućnost naše Srbije. Naši roditelji, naši stariji, oni su izgradili naše gradove, izgradili su naša sela, izgradili su nam puteve i pruge. Napravili su sve što u našoj zemlji imamo. Danas su oni napadnuti pre svega i moramo da uradimo sve što možemo da tim divnim ljudima pomognemo. Mi smo do sada uradili mnogo stvari i želim posebno da se zahvalim lekarskom timu. Večeras nedostaje samo doktor Nestorović. Divnim ljudima koji su i svoje ime i svoj ugled i brojnim lekarima i medicinskim sestrama koji su najteži posao obavljali stavili državi na raspolaganje da pomognu svojoj zemlji, da pomognu svom narodu. Posle iskustava, ali i svega što smo zajednički prošli, nedovoljne discipline u razumevanju poruka koje smo slali, na osnovu pisma koje su vlade i meni, a na osnovu Ustava Republike Srbije, koje je uputio ministar odbrane i predsednica vlade, ja kao predsednik uputili smo pisma predsednici Narodne skupštine Republike Srbije. A u skladu sa odredbama člana 200. stav 5. Ustava Republike Srbije, kojim je ustanovljeno da kada Narodna skupština nije u mogućnosti da se sastane, odluku o proglašenju vanrednog stanja donose zajedno predsednik Republike Srbije, predsednik Narodne skupštine i predsednik vlade. Pod istim uslovima kao i Narodna skupština. Obaveštavam vas da smo doneli odluku o proglašenju vanrednog stanja na teritoriji cele Republike Srbije. Odluka glasi, tačka 1, proglašava se vanredno stanje na teritoriji Republike Srbije. Ova odluka stupa na snagu danom objavljivanja u službenom glasniku Republike Srbije. To je upravo u ovom trenutku. Dakle, od ovog sekunda imamo vanredno stanje na teritoriji Republike Srbije. Odmah posle našeg obraćanja i objavljivanja u službenom glasniku imamo sednicu vlade koja donosi uredbu o merama za vreme vanrednog stanja. To vanredno stanje, odluku o donošenju vanrednog stanja smo doneli, naravno, ne lako. Takva odluka se donosi u izuzetnim, posebno kriznim situacijama. Danas je najgori dan za Evropu, verovatno, posle Drugog svetskog rata. 368 ljudi je umrlo u Italiji, gotovo 200 u Španiji. U svim drugim zemljama se dramatično povećava broj umrlih. U Srbiji imamo danas još dva zaražena lica, ukupno 48. Nemamo smrtnih slučajeva. Ali nema nikakve sumnje da u danima koji dolaze da ćemo se sa tim suočiti i nadamo se da ćemo moći da obezbedimo rast takvih slučajeva aritmetičkom, a ne geometrijskom progresijom, kao što se zbiva u Italiji, Španiji i nekim drugim zemljama. Da bismo to uspeli da uradimo, preduzet ćemo najteže mere. Prošli smo kroz teške krize, kroz užasnu krizu, ekonomsku, gotovo do bankrotstva je zemlja bila dovedena. To danas ljudima izgleda kao
pesma kao luk i voda, a bilo je užasno teško da bismo bili jedna od dve zemlje sa najvećim rastom u Evropi, cijeloj Evropi. Prošli smo kroz teške situacije na Kosovu i Metohiji sa više od milion migranata koji su prešli preko naše teritorije čuvajući, pokazujući solidarnost, ali čuvajući i štiteći naše nacionalne i državne interese. Da vas ne podsjećam za druge situacije u regionu od Srebrenice pa nadalje. Ovo će za nas biti svakako najteža bitka. I za naš narod. Ovo je bitka za naše stare. Bitka za one koji su za naše stare i za naše bolesne. Oni su meta ovog žestokog napada. Moramo da čuvamo sve, ali su oni pre svega meta ovog žestokog napada. Ja želim da je u ime Republike Srbije izjavim saučešće svim našim evropskim prijateljima, junačkom italijanskom narodu, kojem želim da izađe iz ovoga. Našoj španskoj braći takođe. Da imate u vidu, ljudi, to su mnogo bogatije vlade, mnogo bogatije zemlje od nas.